I pozdrav ljudi, došli u moj novi klip. Danas sam jako tužan. Moja YouTube karijera će nažalost ovdje biti završena. Zato što ja više nemam života. Toliko se trudim za ovaj YouTube da je to strašno. Onaj vlog sam snimao, jedno sam došao do njega, znači bio sam bolestan. YouTube, moja karijera će ovdje biti gotova. Nadam se da će me barem neko shvatiti u ovom videu. U ovom serijalu niko nije podržan. Moj drugar Nemanja Sekulić, neko Čijeta, on je napravio lažni kanal i meni se sobao. Jedino dvojica lika me prate. Da. Ja se trudim da nešto uradim za vas. Ako ste tolike srce, molim vas ko Bog, makar mi napišite komentar šta da snimam da bi ja vas zabavila. Inače, ja neću više da snimam. Ja se nadam samo da će mene neko od vas koji me gledate saslušati. Da će shvatiti što ja to želim da kažem zapravo. Zdravo, nadam se da će me neko shvatiti. A mi se vidimo. Možda.